Hvala, gospodu Bogu. Samo što nas kap nije strefila, crni Arsenije. Dobro, bre, mani me i ti. Ili ima nešto se jede? On je potpuno podivljao. Naravno da ima da se jede, pa ne kuvam ja tebi što moram, nego što te volim. I nisam ja tebi samo služavka. Gospodju, znate šta, ako nećete vi da ga prebijete, ja ću, majke mi. Goga je devojka mog sina. Goga je majka mog sina. Ne, Goga je majka devojke mog sina. Što to pričaš? Goga je Sofijina mama. Arsa se izgubio s njom i išli smo da ih tražimo zajedno. A što se ona javlja na tvoj telefon? Osta mi je telefon u kolima kad sam izašao se raspitan gde su. Otkud znam zašto se javila? Ej, ljubav, izvini, molim te. Izvini, molim te. Izvini, molim te. A dobro, nema veze, malo si se uplašila. Tanja, Tanja, molim. Tanja, sad moraš da ideš. Moram. Užasno je opasno da budeš ovde. Jeste, idem. Sad, ajde. Idem. Ajde. Idem. Idem. Ali tek kad vodimo ljubav. Gde bre da vodimo ljubav? I šta priča? Tu, na vašem krevetu. Čekaj, Tanja, stup. Tanja, Tanja, smiri se, Tanja, molim te. Tanja, šta radiš? Pavle, otvori vrata. Čovječe, znam da si tu, otvori! Otvori! Pavle, znam da si unutra, videla sam ti javu, otvori vrata! Evo, ljubavi, samo sekund! Izvini, što se ti zaključavaš? Gde se zaključava? Gde se zaključavaš? Pa ovde u sobi. Kad? Šta ti je, Pavle, šta se gubiš? Hm? I šta ti radiš uopšte ovde? Šta radim? Tihujem. Šta radiš? Tihuješ? Da. Znaš, Marina, i meni je nekad potrebno da se malo osamim, da presabere misli. Što je, to neki problem? Hm? Pavle, problem je to što je ovo moja soba. I ne možeš te tako da je zaključaš. Ne mogu. I to nikad ranije nisi radio. Mm-mm. Što si to uradio? Dobro, Marina, jel ja mogu da imam minut mira u ovoj kući? Hm? Da sednem, da se posvetim razmišljanju o nečemu. O čemu? O svemu, Marina. O sebi, o tebi, o našoj porodici. Sad si našao da misliš o porodici. Marina, svaki odgovoran muškarac razmišlja o porodici u kriznim situacijama. Šta je, možda nisam u pravu, a? A? E, Pavle, stvarno bih sad častkala sa tobom u smislu života, ali bojim se da ti čak i ne znaš šta je to smisao. Ali znam da mi je pritisak 200 zbog Arsenija. Ne, on je potpuno poludeo. E, sram da te bude, na dete se vadiš. Mene da bude sramota. Maki, njega treba da bude sramota. A kako bi bilo da stvarno popričaš sa njima, ne samo u svojoj glavi? Prekini da vičeš na mene! Ne, ti vičeš na mene! Jesam pokušao da razgovaram sa njim! I? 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 Šta mi tu divljaš kao da sam ne znam šta uradio? Ja divljam joj, gospode Bože! Prekini da me provociraš! Pavle, ti vičeš na mene sve vreme! Potpuno si u pravu, izvini. Šta sam? Potpuno si u pravu. Maki, ovo sve što se dešava, meni je to toliko stresno. Ja to ne mogu da podnesem. Ti si mi nežan ko maslačak. Ajde, pusti me, molim te, idem da se tuširam. Maki, ajde, pusti se malo. Vidi, vidi. Jesmo rekli da držiš rastojanje? Samo nemoj naglo da kočiš, da ne dođe do sudara. Molim te, nemoj da pokušavaš da budeš duhovit. Baš ti ne ide. Pazi da ne dođe do sudara. Pst, molim te, ajmo dok je uhvatilo. A moj nož? Gde mi je? Dobro, recept izašće, evo kasnije. Opa, Lesi se vratio kući, a? Ne, čini ti se. Slušaj, druže, ne možeš ti tek tako da ideš kad ti se prohte. Znaš, i ne, mama je poludila od brige. Jeste, ti se baš mnogo brineš za mamu. Ne možeš tako samo da razgovaraš. Ćale, ja stvarno nisam spreman za ovo natezanje. Spremi se za jedan ozbiljan razgovor onda. U sobu.
molim ti, skloni turnu žekanju, povredit ćeš nekog. Jesi ti gledao film Umri muški? Jesam, igra Bruce Willis, ajmo sad. Dođi, dođi. Čusti li pjestavice? Ti bre, nisi normalna. A ko bre nije normalna, nego odmrzla sam ovo mleveno meso, ne znam šta ću s njim. Šta da pravim, čupke ili pljeskavice? Ne voliš. Daj bre, Tanja. Dobro bre, čuje mene neko u ovoj kući. Jao! Šta je bilo, stislo leđa? Jao, stislo načisto, ceco. Oće, to na nervnoj bazi. Zbog nervoze, zbog arse. Dobro, ceco, hvala ti. Ajde, donesi mi onaj gel za mišiće. Ne, mogu da vam donesem, ali džaba ga mažete. Ja vam kažem, tvoj mi na nervnoj bazi. O Bože, ima li te? E, ćao, ceco, to je Marina, a? Pavle, ti si tu? Mhm. Šta ti? Ma, ušinuo se. A, pa dobro, to ti je vratno od stresa. Treba da održete neko lepo otkoči. Pa to ću ja najbolje, koja sam Pavle. I mogu uvak lagijama. Vanja, imamo tešku porodičnu situaciju. Kakva teška porodična situacija? Nemoj da me plašiš, Pavle. Nije teška, nego si ti došla u nezgodnom trenutku. Kako to misliš došla si u pogrešnom trenutku? Pa i ja sam deo ove porodice, Pavle. Ma Arsa nestao, pa smo se svi malo pobrkali. Arsa nestao? Gde ti je dete crni, Pavle? Arsa je gore u svojoj sobi, nadrnda na ceo svet, sve je okej, nego samo kažem da si došla u pogrešnom trenutku. E, pa došla sam u fantastičnom trenutku. Ceco, stavi dve kafe, donala sam ratluk. Hoću samo prvo gospodinu donesem gel za leđa. I gde je Marina? Treba mi hitno. Marina se tušira. E, idi gore kod nje. Ajde. Ma ne morate da idete kod nje, ja ću da idem do gore da uzmem gel za njegova leđa, tamo ću da pozovem gospođu da siđe. E, hvala ti, Ceco. Baš ti hvala. A znaš šta je najgore? Mali je u pravu. E, stvarno u pravu je. Sve. Pa slušaj, htjela sam ti kažem, nemoj sad da luduješ, kapiraš? Sve ti je to sad preuveličeno, ali tako? Ne, mislim, jel postoji taj trenutak da ti svom detetu kažeš alo bre, pa ja ovo radim za tvoje dobro, a da te ne mrzi, jel postoji? A gde postoji, pa nešto će da ti zamera do kraja života, čoveče. Pa koji mi našim matorcima, razumeš? Prosto to je neka prirodna ravnoteža i to je tako, reci slovo. Da, da, ne, on bi da mu sin bude ortak. A jeste, budete drugari, je baš. Pa šta da mu budem, neprijatelj, šta? Pa što onda ne ideš kod Ilije pa se malo družite? Tako pa, je. Ajde, kod Ilije. Ti tom detetu treba da budeš otac. Ne ortak, utuvi to sebi u glavu. Evo, recimo, ti si meni prijatelj. Da, da, ne. Ali ja bih isto tako volao da mi je Ćale živ, pa makar ga i mrze. Dobro, vidi, znači, fora je da vi budete prosto dobri, da ga ti podržavaš, da ga štitiš, a da on tu ne provali, gotovo. Tako, to je to. Ćao. Znaš šta? Koga je odgajao, neka vodi računa o njemu. I gotovo. Tako je, to. Kraj piče, gotovo. Tako je, ajmo na piće. Ajmo. Ne. Običajna faza odrastanja tinejdžera, razumiješ, kad još uvijek nisu samostalni, kad se bune protiv roditelja, treba da postanu zreli, da preuzimaju svoje odluke, da počnu da studiraju. Ti ne slušaš uopšte? A? Mi slušaš? Ne, slušam. Šta sam posljednje rekla? Šta, to za Akija, to je neka faza, a? Aha, nego znaš šta sam mislila? Verovatno sediš ovdje, pričaš ko navijena 3 sata uz kafu i ratluk. Ne, nego da popijemo kaficu u dvorištu. U dvorištu? To ti odliče da je samo kad bi ja mogao da se pomerim odavde, to... Pa dobro, lepo uzmemo otkočimo te, sklonimo te s tih vrata i odmah popijemo kaficu. Jo, znaš kako je lep dan napolju. Kiša će. Vanja! Ej, Maki, ne mogu da vjerujem da me nisi zvala. Izvini, evo sad ćemo da popijemo kafu i sve ću da ti ispričam. Što je zaigravaš ti tu? Ukočio sam se, Maki. Od tvoje lepote. Jo. Bože, po ceo dan misliš li? Dok, krenuo sam napolje i ukočio sam se, stislo me. A zato ceca pretura traže onaj smrdljivi gel. Ne bi li se otkočio. Da, ali nema gela. Pa Doris je rekla da ode u apoteku da ga kupi. Nisam, ona sad ne može da ide u apoteku, ona mora da kuva ručak. Aha. Ali rekla sam je da ti stavi prostirku, uradiš par vežbica i bude ti bolje. E pa da, Pavle, taman lepo da izbaciš taj stres iz sebe. Možda uradiš pozdrav suncu, tako će sve da izađe. Ja nikada, ali nikada nisam čuo da nekoga od stresa bole leđa. I neću da radim jogu, i neću da meditiram. Ja hoću farmaceutski proizvod koji se kupuje u apoteci dokazano otklanja bol.
A ja neću da idem u apoteku, nego ću da popijem sa Vanjom kaficu. Ja ti priznam, uopšte ne dolaš toliko u koče. Da stavim protirku. Stavi, dolazim! Pa, hajde, kreni. Evo, krećemo, ne mogu naglo da me ne sretne. Pavle, ne moraš naglo, samo kreni. Evo, Marine. Ja sada krećem, pa šta bude? Krećem! Složila sam joj neku priču po principu APP i poverovala je, tako da znači da nije baš toliko pametna. Bravo, bravo. I? Jesi našla nešto? Ta-dam! Šta je to? Ti mene zezaš? A to je Meda Peda. Jesi dobila nešto za poklon? Nisam još. Sve ćete dobiti poklon za 8. marce mene. Pa kad svakog šutneš posle nedelju dana? Pa jeste, u pravu si. Trebao da zadržim ovog posljednjeg bar dok ne dobijem poklon. Jo, ima i gori. A jo. E? Srećan ti 8. marta. I šta bi sad ti ja kažem takođe, a? A što, ima meni ko da čestita 8. mart. Otko ti znaš, možda sam ja zaljubljena. U koga je? U kasapina što te merka već neko vreme, a? Ajde bre, beži. Gde si, ljubavi? Srećan 8. mart. Jao, kako je sladak. A? A? I da znaš, Meda i ja ćemo zauvek biti tvoji. Vidi kako je sladak. Vidim mu oko zrikavo. Šta što je zrikavo? Pa i ja sam zrikav. Vidi je. Nađite sobu. Nađi ti dečke. Ha, ha. Vanja, to nije Meda Peda. Pa naravno da jeste, pogledaj mu oko. Ma daj bre, šta? Pa prvo što se desi svim plišanim medvedićima na ovom svetu je to da im otpadne oko. Dobro. A kako onda objašnjavaš rupicu na guzi? Tamo gde mu je bilo srcu lence. A neko mu je pokidao rep. Ovo je Meda Peda. Vanja, ovo nije Meda Peda. Ja ne razumem, ti si išla kod Tanje da nađeš neki dokaz i vratiš se sa ovim. Pa kako će ovo da nam pomogne da nešto saznam? Ne znam, nisam o tome razmišljala. Baš sam se sad razočarala. Baš sam bila uzbuđena, mislila sam da je to sigurno tvoj Meda Peda. Ne mogu da verujem da to nije on. Ako još jednom, ali samo još jednom izgovoriš reč Meda Peda, spalit ću se. Dobro, ajde, neću da insistiram. Ćemo negde na kaficu, ali napolje. Mislila sam da poprečam sa Arsom. Ma kasnije ćeš, daj mu malo prostora. A i tebi treba da se izluftiraš. Misliš? Znam. Ajde, ajde samo da se obučem. Ajde. Sam bio neraspoložen jutros. Izvini.
A nisi ti ništa kriva. Nešto drugo je. Šta? Ma, nije bitno. A daj reci mi, nemoj sad da me plašiš tu. Okej, moram nešto da ti kažem. Pasulj, 470, pa čekaj, je li to neki čarobni pasulj, a? Žuti uvazan. Dobra, a što nisi kupila običan tetovac, a? Ajde, ne lupete gluposti, jesi li ga jeo? Jes. Pa znam, ali ja to plaćam. A ja ga kuvam, čoveče. Prvo, brže se skuva, boljeg je ukusa i ne izaziva gasove kao taj tvoj tetovac. Znaš šta, pasulj mora dugo da se kuva, mora da bude velika količina i od toga zavisi ukus, a ne da li je uvozni. Jao, sad si ekspert i za kuvanje. Ja sam čitav život proveo u vojsci, valjda ja znam šta je pasulj. Dušo, ali ja volim taj pasulj i šlus. Bože, kakav si, 16 žena te ne bi nadlejelo. Pa vidi ovo, pa vi oba čekajte, pa da li mu 600 dinara boranija? Ha? E, ali organski. Pa čekaj, a šta se nalazi u njoj? Neka večna mladost, znaš šta, hoće da se podmladi, šta? Stvarno, više ne mogu da te slušam, stvarno. Časna reč. Nikola je tvoj otac. Da. Ne mogu da verujem. Ko je ludilo? Meni pričaš. A kako si ti uopšte normalan posle svega toga? I to nije jedina tajna u mojoj porodici. Postoji još. Da. Samo neću sve odmah da ti ispričam, da te ne prestravim. Nemoj da pričaš gluposti. Tako da čujem o tvojoj porodici neće uticati na moje mišljenje o tebi. Stvarno? Pa šta ti misliš o meni? Pa mislim da si najbolji. Lepo. Čekaj da vidimo. Aha, pazi ovo. Fali 3700. 3700. Koliko fali? Ovako, ja sam tebi dao 10.000. Ti si potrošila 6.300, znači fali 3700, a? Šta, gde si spiskala tolke pare, a? E, slušaj me sad. Od sada ti ideš na pijacu, kupuješ taj tvoj tetovac i kuvaš ga kako ti se kuva. Hajde više s ovom štednjom, molim te. Kao da sam se udala za MMF. Ovde postoji budžetski deficit. Sutra idem da tražim posao, da ga nađem i da budem ekonomski nezavisna od tebe. Čekaj, stani. Pa smeš. Ali stani, izvini, stvarno si me zasmijela. Pa ko će tebe da zaposle? Šta ti to znaš? Mislim, jedino strašno. Da te zaposle u kockanici, tu si bombona, bombona. Stvarno si strašan. I u ludnici ako treba. Samo da idem daleko od tebe. Šta? Tvoj boravak tamo u ludnici bi me mnogo manje koštao nego ovo ovde. He, dušo moja, da si me plaćao sve ove godine, ja bih bila milionerka. Da. Samo se ti smeju. Od danas prestajem sa kuvanjem. Čuješ? Čujem. Ja prestajem da kuvam. Vidi onaj lonac tamo. Ga vidiš? Vidim. E, sad ćeš ti da kuvaš. Ne, dragi moj, ja sam jako beskorisna. Sebi dajem voljno. Ćao! Boža zvani pup, to si ti. Jasno zašto se Nikola ponašao onako, kao priučeni general. Ti, prekini! Ma... Znaš šta, nervira me što mi tu kao glumi nekog ćaleta. I to loše. Ne sviđa ti se? Vidi, on je meni u početku delovao kao okej tip, znaš, mislio sam da me razume i to sve. Ali sam onda shvatio da je isti kao i svi ostali folirant. Okej, ti bolje znaš kakav je. Ali
Mislim da ipak treba i ti njega da razumeš. Nije mu lako. Ma, iskreno muka mi od svih njih. Ne mogu da ih podnesem. Ajde, molim te, samo mi obećaj da ćeš da razmisliš dobro pre nego što učiniš neku glupost, okej? Okej. Arzo, večera, postavila sam. Ne vredi, moram da idem. Okej, čujemo se sutra. Ej, mnogo mi se sviđaš. To je zato što ne znaš da sam u pidžami, nenašminkana i pospana. E, pa tako mi se zapravo sviđaš najviše. Samo jedino što se meni tu ne sviđa je što ćeš da legneš da spavaš bez mene. Opasan si. Ajde, ljubim te. Ja tebe. Ćao. Seco, pa ne ide čini u sva jela. A vi ne morate da jedete ako vam se ne dopada. Ne, mislim, je li ima u ovoj kući neko da nije nadrndan? Šta, i ti si mi nešto raspoložen? Dobro, bre, Aki, što nećeš da pričaš sa mnom, ajde, šta sam ti ja uradio? Mene nisi ništa. Dobro. Jer možemo ti ja da probamo da razgovaramo kao odrasli ljudi? Ne, ajde, gledaj me, molim te. Kao muškarci, kao otac i sin. Da popričamo. Da. Sad ti mene opet bariš na svoju stranu s tim nekim pričama o srećnoj porodici i tako to, jel? Dobro, Aki, pa kako ti ne možeš da shvatiš da tati treba pomoć? Pa čoveče, ovo licko treba da uradiš da sve bude kao pre. Pa pogledaj nas, Arsenije. Pa šta smo sad? Ruševine. Ruševine? Ne. Pa što si nas rušio? Ceco, vrata! Dobro veče. Ceco, dobro veče. O, Arso. Zdravo, deda. Dobro veče. Dobro veče, zdravo rad. Pa, tamo ste stigli na cjecine ćufte. Jesu ljute, Kotro. Ić! Te najviše volim, rapsodije ukusa, a, Ceco? Da, šta ćete da popijete? Vino? Ma kako vino? Jogurt se pije uz ljute ćufte. Jesi kupila jogurt? Naravno. A neko moj zet folirant što pije vino uz ljute ćufte. Jeli, a gde je Marina? Nije tu. Nije tu? Nije. Odlično. Onda možemo da porazgovaramo kao odrasli ljudi, kao muškarci. E, baš je volao da mi se i to danas desi. Obraćam se Arseniju. Čekaj. Sedi. Ispljuvao me je najstrašnije. Ali spravo. Ne. Ti si ispravno postupio. Kao pravi otac. Misliš? Nikola, tražio si ga. Našao, posavetovao i mirno podnao njegovu reakciju. To znači biti roditelj. Evo, pićence, devojče, bravo, dečko, bravo, super. Mnogo mi je drago da smo se sreli. Pazi, neviđena slučajnost. Jeste stvarno, jedva uspevam da izvučem ovu ženu iz kuće i onda naletimo na vas. Kosmička koincidencija. Tako je, to je kao kad je kometa udarila u zemlju i pobila sve dinosauruse. Arso, sine, deda hoće da te zamoli za jednu veliku uslugu. Kakvu uslugu? Da ubediš Nikolu Isidorovića da dođe u firmu. Samo nam je još to falilo. Izvini, deda, ali ja stvarno ništa ne mogu da uradim po tom pitanju. Kako ne možda više? Šta, kako kad ste vas dvojicu dobrim odnosima? Pa pogrešno si obavešten. Čekaj, molim te, sedi. Hajde polako, šta te spopalo? Moja teorija zašto ne vadim flaš iz usta je zato što me majka nije hranila na grudi, kako treba, jel? Nego na flašicu. Eto. Koja je tvoja stručno mišljenje? Da, malo ti je pojednostavljena teorija, ali dobro. Što?
A ti si onako infantilan, Slobo. Jel' tako? Mm-hmm. Gris, jel' čuješ? Ej, pazi, Vanja je neviđen psiholog, sve je provalila. Aj, kaži nešto za nju. Znaš što ja tebi ličim, čoveče? Što ubaciš novčić i ispadne dijagnoza? Dobro, bre, Vanja, mislio sam nešto onako na prvu loptu, ono nam, a? Ajde, nešto. Ajde, ej, ej, Gris, slušaj, ovo će ti pomoći. Ali ti ja izgledam kao da mi treba pomoć. Sam ja tražila pomoć od nje? Ne znam, ne znam. Preveliki je to teren. Jest. Jest. Ali to je najlepši teret na svetu. Hm. Mm. Arso, sine, ti si jedini koji to može da uradi. Da, da. Ja uopšte ne poznajem Nikolu toliko dobro. Znate što, ja mislim da smo ga mi precenili. On je lenčuga, on je takav bio u školi. Mi smo mu ponudili posao, on je odbio. Pa ne, on neće da radi. Ja sam mu ponudio dobre pare. On je to odbio, on kaže, ne priznaje materijalne vrednosti. Pa šta je on? Iznad toga. Ma to ne znači ništa. Mnogi se tu prave da imaju neke moralne principe, pa onda posle rade drugačije. Ček, pa to znači da ima neke šanse. Pa, svako ima cenu. Da, posebno lažni moralisti kao Isidorović. Da, e, čekaj, izvinjam se. I, psst, tišina. Alo, šta radi moja duša? Nedostajem. Pa, da dođem do tebe da ne spavaš sama. Mislim, ne mogu sad, nisam sam. Molim, ne mogu sad. Ajde, dobro. Volim, volim da te volim, volim da sam samo tvoj. Jo, hoće sad da spava, moja lepotica? Šta bi ovo se prekide? Deda, molim. Šta je to bilo? Zvučiš kao neki klinac. Pa čekaj, pa ti ne znaš. Šta? Pa ženim se! Stvarno? Da! Pa svaka čast, deda. Čestita, mislim. A ko je srećnica? Kad ćemo da ju poznamo? Ne, pa poznaješ je. To je Tanja. Jeste, bre, svi potpuno ludi. Čekaj, bre! A te si... Šta je bilo? Strašno. E, izvini. Stvarno izvini, ali tvoj Čale nije baš čitav. Zašto? Pazi, da bi me naterao da radim kod njega, znaš šta uradio? Šta? Pa kidnapovao me čovek. Pa dobro, tebi smešno, ali meni strašno. Ej, pravo, kidnapovanje ko u filmovima. Pazi, zgrabila me neka dva telohranitelja, ne znam šta su, i ubacila u auto. Ja. Ne, nemoj da mi je zameriš, ali ja mislim da ti treba da prihvatiš. Ne, slušaj me, vas dvojica, to je idealna kombinacija. S jedne strane on koji misli da svakog može da kupi, a s druge strane ti prototip nekoga ko se nikad neće prodati. To jest, daj se. Ej, ljudi, u pitanju je opklada. Dobro. Kako se zvao lik koji nam je predavao matematiku, onaj s mladežom na obrazu? Mislim da smo ga pentium zvali. Znam ja. E, Mandrak! Šta sam rekao? Slatko Mandrak, bravo. Bravo. Kao neki lik iz stripa. E, aj, se sjećate vi Mite Ofsida? Čik, to bio onaj profesor fizičkog, što je non stop bio cirke i sudio penal u košarci. Sjećate na fizičkom, kada je Anastasija pala na odskučnu dasku i razbila je dedinu. To je stvarno bio pakao. Ej, pazi, tvoji Šone i, ne, ovaj, tvoj Paja i Šone su je odvalili od zeze. Da, baš su bili grozni prema njoj, užas. Jadna devojka, šta je sve trpila? A dobro sad. Čekajte, ajde ovako. Ajde za Anastasiju gde god sad bila. Bravo. Nego, ajde. Da, ajde. Živeli. Anja, koji ti je to pored? Dobro jutro, bubice.
Lepo si raspoložena od jutros, a? Gde si bila sinoć, kasno si se vratila? Bila sam sa Vanjom da slušamo nekog DJ-a, koji se baš sviđa, pa... I? Pavle, naporna si, nemoj. Pa što, poljepci tvojeg muža su ti naporni. Maki. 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 Prosućeš mi kafu? Pa dobro, sipat ću ti drugu. Ajde bre, Maki, pa jesam ti ja malo ne dostajala. Odjebi. Dobro jutro. Dobro jutro. Možda nam se više isplati ako kupimo bubnjeve, a? Kakvi su ono ispadi, sinoć? Kakvi ispadi? Ti meni ladno nisi rekla da se rade venčeva sa Tanjom. Šta sam ja od ovoj kući? Kanta da smeće? Da, Maki, bio je rade, sinoć. Super što si mi rekao. Pa prvo sam ti rekao dobro jutro, Marina, pa sam pokušao da te poljubim. Izvini, molim te što nisam odmah počeo da pričam o Radetu. Sine, slušaj me, ja se ne slažem sa tim brakom, ali sam mislila nekako da... Meni se ta žena ne sviđa. Pa ni meni, veruj mi. Sim, ne mogu... Nemam razlog, ali nekako osjećam. A tvoj tata misli sve najbolje o njoj. Molim te, Marina, ja sam ti već rekao da ja Tanju uopšte ne poznajem toliko dobro. Ja sam mislila da će deda da se urazumi. Da. I, ne, nisam ti rekla da te ne bih uznemirila. Jeste. Ćale. Sada me dobro slušaj. Ti će sad lepo da kažeš svojoj prijateljici da od venčanja sa Radetom nema ništa. Inače, ću ja da ispričam sve šta sam vidio u firmu. Aki, sine, šta je sad ovo? Ucena. Ucena? Čista kao suza. Slušaj me sad, Mar. Nemoj se mešaš u stvari koje ti se ne tiču. Ti jasno? Pa vi ste me umešali i sad me se vrlo tiču. Sofija. Ajde, reci brzo i jasno što hoćeš. Daj mi još jednu šansu, vidjet ćeš. Videla sam ja i previše. Dosta. Sofija, promenio sam se majkim. Imamo problem. Ti imaš problem. Mi imamo problem. Ako ne otkažeš venčanje sa Radetom, Arsa će svima da kaže za nas. Čula sam kako te Arsa zove tata. Nikola, jel ti misliš da sam ja toliko naivna? Da će tinejdžer tek tako nekoga da zove tata? Što to insinuiraš? Hoćeš da kažem Pavlu šta insinuiram? Tanja, jao, jurila sam ko bez glave. Šta se desilo? Hoćeš da mi budeš kuma? Ja bih volila da imam Deverušu. I znaš na koga sam mislila? Ne. Na Marinu. Šališ se, naravno. Reci, molim te, budućoj gospođi Božić. Kad hoće nešto da me pita, neka dođi i to uradi sama. Da me molim te da mi šalje tebe, to me stvarno, ali stvarno nervira. Pa treba mi žena za rad u lokalu, znaš. Dao sam oglas u novinama. Oglas dao? Ima mene da zaposliš i kvit. Ma nije u ludilu, Vanila. Znaš šta, treba mi neka mlada, atraktivna. Jeli? E, Arso, izvini za ono pre neki dan, molim. Aj, ne želim da razgovaram o tome. Donao sam odluku. Razgovarat ću sa tatom i reći ću mu celu istinu danas. Dobro, bre, Arso, iskuliraj malo. Šta bre da iskuliram? Ko si ti, jeli? Ti ćeš meni nešto da pričaš o istini. Češ ti kažem jednu stvar? Gadiš mi se! Ti si jedan lažov i jedna cinkara. I ne znam kom je gori od svih vas.